U nedelju se u Beogradu održava Serbian City Marathon. Maratonska trka biće u 4 kruga od 10.550 metara. O prvom Serbian City Maratonu razgovaram ovog jutra sa Slobodanom Brankovićem, predsednikom Atletskog saveza Srbije. Dobro jutro, dobro vam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo prvi put, a koliko... Samo da se ne bi naljutio moj predsednik Veselin Eurosimović. Ja sam direktor Atletskog saveza Srbije, a ne predsednik. Predsednik je on. Predsednik je on. Kažete vi, nama jeste se vi zagreli za ovaj maraton. Kako da ne? Ja bih samo pojednostavio gledalcima da ih ne bi zbunili sa ovom najavom. Znači, ove godine neće biti tog prvog maratona, nego će u okviru tog Serbia City, uopšte te cele organizacije, biti trke na 5 i na 10 kilometara. Znači, ceo sistem će se isprobati. Nismo želeli da ove godine organizujemo maraton koji nije bio u kalendaru ni Evropske, ni Svetske atletske federacije, nego će to biti sledeće godine. Zvanično smo ušli prošle nedelje, je bila Evropska konvencija u Lozani, gde sam ja bio prisutan kao direktor Atletskog saveza i tradicionalno u oktobru se usvaja kalendar za narednu godinu. Zvanično je Serbia maraton ušao u kalendar kao maraton koji će biti održan 3. novembra naredne godine na ovom istom prostoru na kojem će i ove godine biti održane ove trke na 5 i na 10 kilometara, koje će i sledeće godine biti u okviru tog maratona. Znači, ništa se neće menjati, samo će faktički ove godine biti kraće distance, da građani i ljubitelji trčanja mogu da se isprobaju, da se zagreju za ono što će ih čekati naredne godine 3. novembra. Dobro, ove godine je jedan svojevrsni test. Pa eto tako, trka od 5 km, jedno od 10, to nije ni polumaraton ni maraton, to je onako jedno zagrevanje za profesionalce, ali od naredne godine takmičarski maraton pravi. E sada, pošto je ovo prvi put, rekli ste jedan svojevrsan test, ne samo za takmičare, već i za vas prvenstveno kao organizatore, da li ima već zainteresovanih i koliko prijavljenih? Vi znate da je Atletski savez Srbije ove godine proslavio i 70 godina postojanja, da je u poslednjih 10 godina organizovao mnogo međunarodnih događaja. Samo bih podsjetio gledalce na ono što smo prošle godine uradili zajedno, RTS i Atletski savez Srbije. Rekli smo da je to najveći sportski događaj ikada koji je organizovan na ovim prostorima i najzahtjevniji koji je radio ikada i RTS u svojih 60 godina. Tako da imamo iskustva, ali u organizaciji maratona nismo to do sada radili. Zato smo želeli da izbjegnemo bilo kakvu problematiku i ove godine organizujemo, kao što sam rekao, 5 i 10, a naredne godine već prvi taj maraton će biti međunarodnog karaktera, jer će u okviru tog našeg maratona biti i prvenstvo Balkana u maratonu. Ono što je specifičnost ovog događaja je što je finiš u Štark areni. I to je ono što smo želeli da prosto svim građanima Srbije, regiona, koji su u areni bili kao gledalci, navijali za Ivanu kad je osvajala šampionsku titulu, za vaterpoliste, za košarkaše, za rukometaše. Za tenisere. Za tenisere, tako? E, sad smo želeli da se svaki taj trkač osjeti kao šampion. I moto ovog našeg događaja jeste svako onaj koji bude trčao u nedelju ima priliku da se osjeti kao šampion. Čekajte, to će biti na izgled svih onih međunarodnih velikih takmičenja, kada gledamo one duže trke, kada oni sa stadiona odlaze u grad, trče po gradu, distancu i konačno poslednja ona distanca, poslednjih 700-800 metara, kako već kod koga, je zvanično u tom počasnom krugu u dvorani. E, ovde će da bude, ovde će biti, vidjet ćete i vi, sami ćete biti naši gosti, naravno RTS će imati sigurno snimak iz te naše beogradske arene, vidjet ćete šta očekuje naše trkače. Znači, sam ulazak i tih nekih poslednjih 40-50 metara, kada uđu uz zvučne, svetlosne, muzičke efekte koje ih očekuju, verujte mi da neće biti svesni šta će im se dogoditi. Svi, naravno, dobijaju učesničku medalju, pobednici i u muškoj i u ženskoj konkurenciji i na 5.000 i na 10.000 dobijaju izuzetno vredne nagrade od našeg sponzora Tesle, Comtrade, koji je vlasnik brenda Tesla, tako da uz učesnike koji dobijaju svi, kažem, svoju medalju, obratili smo pažnju i na one najmlađe, jer prosto želimo da kao Atletski savez, naša je obaveza prosto kao krovne organizacije za razvoj atletike, da se bavimo i tim rekreativnim trčanjem,
ali da se bavimo i dečijom atletikom, da se bavimo decom koja sutra treba da postaju zdraviji građani. Je tako? Zna se ko je i šta je kraljica sportova. Tako je. I baza. Pošto smo mi kraljica sportova, mi smo ove godine, a i narednih godina ćemo sigurno obraćati pažnju na najmlađe uzrasta od 7 do 11 godina, projekat se zove Atletski izazov. Ove godine imaće priliku svi oni koji dođu sa svojim roditeljima, znači nema nikakvih prijava, svako ko dođe u arenu imaće priliku od 9 do pola 10 ujutru da dođe u Beogradsku arenu, prijavi se našem osoblju, našim trenerima koji su licencirani, koji su vrhunski stručnjaci, da svoje dete dobije jednu učesničku diplomu i tri discipline. Skok iz mesta, trčanje preko malih prepolnica od stiropora i bacanje lagane medicinke. A godine? Od 7 do 11 godina. Ne uklapamo se mi od 3 i po. Od 7 do 11. Od 7 do 11. Ima vremena, nećemo mi da trajemo samo jednu godinu. Ali stvarno voli da trči. Sačekat ćemo. I kada prođu te tri discipline, dobijat će svoje rezultate na diplomici, onda idu u jedan slatki kutak koji je naš sponsor Pionir, obezbedio im je slatke paketiće. Sa tim slatkim paketićima učestvuju dalje u jedna lepa žurka koju smo napravili za animatorima. Tako je, tu može sigurno. A kao šlag na tortu, za sve to vreme sa njima će se družiti i sa njima igrati Ivana Španović, znači kraljica srpske atletike koja će biti sa tom decom, koja je inače promoter našeg događaja i pre svega ono što je zanima, to je taj atletski izazov, želi da što više dece dođe i da što više dece krene njenim stopama i stopama naših šampiona. Kraljica sporta u Beogradu, u prestonici, naravno maraton, to je tradicija, će postati, rekli ste, od sledeće godine ulazi međunarodni kalendar, a 3. novembar, je li tako? Sledeće godine, 3. novembar. Znam, nego sada, ove godine... Ove godine, u nedelju, 4. novembra. 4. novembra, start trke u 10 sati. Ja sam za jedan dan. Ispred Beogradske Štark arene, znači Bulevar Zorana Đinđića, imaju na sajtu i Atletskog saveza Srbije i Srbija maratona, sve pojedinosti, koje ulice su zatvorene, kad se zatvaraju, sa koje strane mogu da uđu. U areni će biti obezbeđene slačionice za sve one koji su već uzeli broj. Za one koji nisu, moguće je do subote da taj broj i preuzmu. Od petka počinje podela brojeva u našoj jedinoj atletskoj dvorani u celom regionu. Petak i subota imaju mogućnost da podignu svoje brojeve i naravno uz brojeve i te vrhunske majice kojima trče naši reprezentativci i tako dalje. Evo ovako, 10.000 znam da nećemo, to nije baš za nas. Da li 5.000 ili ćemo ove prepreke sa laganom medicinkom? Hvala vam, hvala što ste govorili. Zbog slatkih poklončića. Za jutarnji program vidimo se u nedelju svakako, pa imamo i neke nove šampione, naravno. Nadamo se. I čekamo da vidimo kako će izgledati taj cilj u areni. To je ono što nas zanima. Svetlosno zvučni efekt. Hvala najljepše. Slobodan Branković.